Na ljudi, ja ću vidjeti Minecraft preživljavanje, pa da počnemo. Da kad će pas tišao neće. Imao sam mi malu nezgodu. Išao sam malo majnati, upao sam u lavu, sve sam izgubio, ali nadoknadio sam to. Evo, skupao sam golda malo, irona, redstone, lapisa, našao sam 1000 lavi, ali ništa dakle nije bilo dijamanata, šta ću? Ajde, da prestavamo više. Sad ću brati isto na farmu. Evo ću brati farmu. Šanice. Ne znam kad treba spovati. Da li više dan, da li noć, ne znam. Sada šanica ga zabiti. Ajde. Nemojte da uđe. Sad ću da idem. Ja sam već tako davno pripremio. Evo idem, sad ću da se takvi kraj rijeke. Prvo ću postaviti ovo ovdje red prvi, da vidim. Ovo je ovdje red. Evo prije, ako mogu vam posjetimo, jedan tog baš puno sjemena. U sljedećoj epizodi predstaviti nešto, možda krabe da napravimo neku farmu, krva i tako nešto. Ajde dalje. Barem imam za jedan red, ali neću, imat ću barem pola reda. Evo vidite mene više. Jao, sad se vidite, ja sam proširio malo kuću ako niste vidjeli. Evo sad te vidim. Možda je malo ružno, ali pravit ćemo mi ljepše kućice. Meni se sviđa za početak. Evo vidite. Evo vidite ovo nešto, ne znam zašto ovo mi okrenje glavu, ovako dole da gledam da vidim pod. Sad ću ljudi nešto još pokazati. Tamo treba, evo vidite ovo ljudi. Što sam htjeli? Ljudi, ovo sam dobio pecao. Pecao sam ovdje u ovom jezeru i dobio sam ovo. Sad ću kopiti. To je to. Evo spimo. To je to. Ljudi, to je sve za ovaj klip. Vidim sljedeći.